Srbiju u probleme. Znate, ljudi, kada predstoje nekakve izborne kampanje, godinu dana do izbora, onda oni ispunjavaju sve zahteve svima, dodvoravaju se svakome, na svačiji bezobrazluk i bezobzirnost odgovaraju pozitivno. Mene to uopšte ne zanima. Ja nemam šta da vam kažem. Da vam kažem da je to fantastična vez za nas, pošto ćemo mi da dobijemo ne znam kakvo ili ne znam kakav boljitak da doživimo zbog tako velike krize, nema šanse. Ali ćemo da gledamo da umanjimo naše probleme i ljudi ne treba da brinu i da učinimo sve da ta kriza bude manja nego u mnogim zemljama. A 2000 dolara gas, to je za nas, odmah da vam kažem, apsolutno neizdrživo. Tako da se nadam da ćemo postići neki povoljniji dogovor, ali neizdrživo. To je, ne znam ko to u Evropi može da plati, a bez ruskog gasa oni ne mogu. To što će tankerima da dovoze LNG, tečni gas, to je prazna priča, to može tek deo potreba da nadomesti. To mogu pričati u nekom neiskusnom koji je pola godine na vlasti ili ko sluša te bajke. Ja 10 godina znam dobro koliko kojih količina ima, ko gasa, odakle, pa kako ga posle pretvarate, pa šta ima u Aleksandropoliju, šta nosi ta pitana iz Šah Deniza 1 i Šah Deniza 2 iz Azerbejdžana, Kaspijskog mora. Nema ništa to posle, tako da to su sve loše vesti. Ili ima nekad da je dobro što se nafte tiče. Onda dođu ljudi pa kažu, pa dajte nižu cenu, ukinite akcizu, pa ćemo, pa mislim, imamo najjeftiniju cenu električne energije u Evropi, u celoj Evropi.